gosta. Jako me zanima da činjenica da recimo ste radili u Muzeju savremene jako dugo kao kustos pedagog, tako se to i sada zove. A s druge strane, tokom tih godina, dakle 80-ih, 90-ih godina prošlog veka, su se u svetu desile velike promene u muzeologiji. Ta svetska muzeologija pobegla od elitizma, od tog nekog stava da je muzej mesto gde se čuju koraci i strahopoštovanja i sve više se okrenula interaktivnim sadržajima upućenim širokim društvenim slojevima, odnosno različitim ciljnim grupama. Kod nas je to teklo jako sporije, čak i danas, šta vi mislite, da li je došlo do tih važnih promjena u muzeologiji? Pa nije bitno, iz prostog razloga više postoji želja nego što je to praksa. Postoji svest o potrebi onoga što savremena muzeologija zahteva, to je znači prevazilaženja muzejske institucije kao muzeja zbirke u kojoj se prikuplja, čuva, izučava i izlaže, kako kaže muzeologija, umetnička dela ili neka druga dela, zavisno od vrste muzeja. Danas se postavlja pred muzej dva bitna momenta u domenu obrazovanja. Pre svega da to bude permanentno i kako se kaže, permanentno obrazovanje i to neko multikulturalno. Multikulturalnost znači i permanentnost. Ta dva momenta, to znači prate život. Drugo, muzej kao institucija je opremljen u isto vreme da bude neka velika učionica s obzirom na eksponate koje ima, kao povode da se sada na osnovu toga što ima muzej kao materijal u stalnoj postavci ili u depoima, da se na osnovu toga širi tema, šire problemi u onom što se uglavnom kad su u pitanju humanistički muzeji, humanističkih sadržaja, to je novi pogled na antropologiju kao nauku, totalnu nauku o čoveku, tako se savremeno ona definiše, koja sasvim drugčije sagledava mesto savremenog čoveka u sistemu obrazovanja, a to znači to je nešto što jednostavno u muzejskom ambijentu to je jedan nov univerzitet, potpuno nov univerzitet, baš zato, s obzirom na to permanentno obrazovanje koje negde kontinuira ono što se zove nove tehnologije i tako dalje, to je jedan moment. Drugi moment, da ta ideja o proširenom dejstvu umetničkoj praksi, savremenoj umetničkoj praksi u domenu obrazovanja, stvorila i novi tip muzeja. Znači, samo gabarita, sami zgrada. Od 1976. godine do 1997. godine u Evropi je stvoreno 36 novih muzeja. Šta se desilo sa tim muzejima bitno koncepcijski u odnosu na zgrade, u odnosu na ono što danas postoji? Treba imati u vidu da je muzej kao institucija od kako postoji negde kao posebna institucija, negde tamo od 19. veka, da su to bile adaptirane zgrade, kao što je Louvre, i tako dalje, da ne nabrajamo sad to. Sada, novi muzeji koji se koncipiraju, šta je novo? Pre svega, novo je da je depo 3 puta veći od stalne postavke. Šta to znači? Da se savremena dela nemaju okvire, nemaju ramove. Znači, to su instalacije gde se uzmeju negde po 100 kvadratnih metara prostora i tako dalje. Znači, sam sadržaj, govorim sad o umetničkim muzejima, sam sadržaj, znači, tih muzeja daje ono što odgovara gabaritu muzeja. Zatim, u tim novim muzejima mora biti apsolutno ta, kako bih rekao, jedna sala tog nekog savremenog događanja, od performansa do ne znam, raznih kinoprojekcija i uopšte projekcija na BIM-u, video i tako dalje. Znači, to je ta, negde već sala vam daje, kaže, dođi ovamo, imamo to, jel tako? Eto, to je to što sam malo pre rekao, ta neka nova mogućnost da se obrazovanje kroz muzej provodi
pomoću ili putem programa koje muzej daje, koje ne preuzima do institucija, dolazi škola pa se pokazat ćemo o impresionistima. Ne, vi imate svoj program o impresionistima, govorim kao primjer, ili ne znam, ako je Zavičajni muzej historički tijelić. Vi dakle imate svoju priču o tome, a ne da vam škola kroz svoj program negde hoće da bude druga učionica. Ona mora biti druga učionica po sadržaju, a ne po prostoru. Eto, to su neki novi momenti koji su, recimo, preobrazili muzeologiju i mogućnosti obrazovanja. Zatim, recimo, savremeni muzej jako sada okuplja ono što se zove muzička događanja. To je jako mnogo, to postoji nove koncertne dvorane i tako dalje, da ne govorimo o performansima, kao isto tako mestima, što ja zovem muzej, galerijsko pozorište, ja zovem performans, jer je nastao iz galerija. Performans nije nastao iz pozorišne kulture, nego iz likovne kulture. I sad su sve te neke nove mogućnosti gde se sada prožima kultura teatra sa likovnom kulturom, upravo kroz muzejima. Tu potvrđuju stavu činjenicu da je savremena umetnost mnogo doprinela toj rekonstrukciji muzeja. Naravno, savremena umetnost, ona sama, njeno biće, njeno postojanje. Sada, Kosta, me interesuje ta paradigma te nove muzeologije. U fokusu je sada više nego pre, dakle, kada je bila zbirka, muzejska zbirka, sada je u fokusu te muzejske prakse izložbena delatnost, radionička delatnost, obrazovna delatnost. To je ono što mene interesuje, u stvari, šta vi mislite o tome? Ima li u ovde domaćoj muzeologiji i koliko je zastupljena i koliki je interes za tim, s obzirom da mi nemamo, recimo, studije muzeologije, već samo jedan predmet u okviru istorije umetnosti. O stručnim časopisima da ne pričamo, čak se jako slabo prevode knjige iz stručne muzeologije i ono što mi imamo i što nam se nudi, to su uglavnom ti hrvatski, jer je u Hrvatskoj veoma jak taj centar muzeološki, Tomislav Šola i sve te kolege. Šta vi mislite, da li je to zato što je kod nas ipak jako mali interes za tom novom muzeologijom ili prosto mi nemamo kapaciteta još za... Pa ja ne bih rekao da nemate kapaciteta, vi ste jedan od tih kapaciteta i ja u tome sa velikom radošću stvarno vidim vaš muzej kao regionalnu jednu instituciju, ne ono što zadovoljava samo grad Kraljevo, nego jednu regionalnu instituciju koja će biti upravo moćna u okviru muzejskog obrazovanja. Dakle, govorim, kad kažem obrazovanja, mislim na događanja, sva ostalo i vi ste to krasno pokrenuo, ono što sam ja imao priliku da vidim vašu dokumentaciju, to na najviše mogućem svetskom nivou nemate to u svetu, budite sigurni, tako kako vi obrađujete rad vaših radionica, uopšte ono što radite sa publikom i tako dalje. Jedino je sada jako važno verovati u to, da to nije delatnost drugog reda. Dakle, kod nas je kustos pedagog, takozvani kustos drugog reda, znate, Stanislavski, veliki sovjetski reditelj, on kaže, loš reditelj, kad nema šta da radi sa glumcom, on mu da peva. Sad tako i u muzeju je praksa, ako je neko već službenik, to onda mu da bude kustos pedagog. To je najlošije. Znači, postoji jedna svest da je to nekakva delatnost drugog reda, nemajući u vidu tu alternativnu i permanentnu mogućnost obrazovanja, alternativnu i permanentnu, jer savremeni čovek mora se obrazovati do kraja života. To je jedno što apsolutno to, hteli ne hteli, vi imate danas recimo master studije, pa master, pa doktorske, pa postdoktorske, pa specijalne, pa više se ne zna dokle, iz prostog razloga toliko nauka i umetnost, da kažem, ne napreduje u smislu, nego se širi. Iz prostog razloga se širi, da vi morate pratiti sve, a muzej je jedan punkt očekivanja da se u njemu sazna sve. Eto, to je, mislim, ako je to neka paradigma, u muzeju se mora saznati sve. Dakle, u tom nekom događanju. Ja bih se ponovo vratio na vaš projekat koji ovde u ovom muzeju ste vi započeli i to je ogromna jedna nada, možda vi niste svesni toga, ukoliko imate potrebu, volju i ljubav. To je jedno isto jaka stvar, ljubav.
ja to vrlo otvoreno govorim, kustos koji se bavi obrazovanjem u muzeju mora biti najobrazovaniji. Vređalo se to ko, sviđalo se to je istina. Znate, vi samo u tom smislu i na taj način možete da delujete inovativno. A ako ne delujete inovativno, onda ste muzejska učiteljica, kako ja zovem, dođu deca, provedete ih i tako dalje, i ne otaljate i tako dalje. Znači, to nije to ništa. Ono što bih ja, recimo, preporučio iz neke prakse koja nije tako mala i mislim da nije zastarela, to je da vodite evidenciju. Recimo, dolazi škola, ne znam kako se zove neka škola, vi treba da imate na ulazu, na blagajni knjigu dolaska škola. I kažete, Branko Radičević, kako se već zove, 2. razred, vi ga zapišete. Kad dolazi 2. put, vi mu nipošto nećete pričati ono što su dolazili 1. put. To je strašno važno iz moje prakse. Deca prosto moraju imati radosti da dođu ponovo. Inače, vodite ih ni stepenice, već se pola ospe i znaju, videli ste to, kaže, ja sam video to prošli put sve. U tome je velika stvar. I to je ta stvaralačka, recimo, mogućnost muzeologije. Da vi imate vaš program, stalno govori vaš program godišnji, čak bi vam predložio, recimo, niz predavanja iz oblasti, evo, savremene muzeologije, obrazovanja, radionica i tako dalje, da se tačno zna, da to znaju naravno i škole, jer vi ste vrlo upućeni i na škole kao jednu produženu ruku, gde oni ovde moraju i mogu naći, gde nikad neće naći u školi. I to je suština onog što se zove neko permanentno interesovanje i potreba da se dolazi u muzej. Nikad da dođe neko da nađe isto. Nikada. Naće isto samo ljude. Hvala Bogu, nek su živi i zdravi. Ali ti ljudi moraju imati uvek novu priču za mislim, postojeću publiku. Hoćete reći da je u suštini svega ideja, da je ideja najvažnija. Jer recimo, koliko sam upoznata sa recimo mnogim muzeološkim praksama, izložbama koje vidim i ljudi misle da upotrebom nove tehnologije... Ona je savršena. Savršena, ali oni misle da banalno je apliciraju... Samo ideje, samo su ideje bitne. Vidite, recimo, evo da vam ja predložim, nađite nešto, pošto imate kompleksni muzej, imate recimo etno-arheološku i umetničku zbirku, nađite uvek razlog da nađete zanimljiv neki predmet zbog kog imaju razloga, samo jedan, pa ga specijalno aranžirate. Pored svega drugo, znate, kažete, danas imamo nešto što smo našli u iskopavanjima, uvek da postoji nešto. Ja izmišljam možda neko improvizovano, naravno treba sve smisliti, više ljudi, više pameti. Ali stalno nekakav, i to je ta permanentnost da ljudi jednostavno saznaju, juče je neko navratio neki momak i pita šta je to, je li to umetnost ili biće da je neki osmoškolac, očigledno da je on navikao da dođe tu da se nešto dešava. Baš je bio Ljubiša, sami smo bili. I Ljubiša mu lepo kaže da šta je to, kad će biti otvaranje i momak ode. Mislim, to je jedna stvar koja zahteva apsolutno celu ličnost i verujte da je ona lepa, vi ste to osetili, lepo je raditi sa tom publikom, lepo je zaraditi tu radost gde se trud vaš jako lepo isplatio nekako sa tom decom, oni su radosni, saznali su više i tako dalje. To je beskrajna jedna mogućnost i verujte, kustos, ja ne volim da zovem kustos pedagog, nego kustos za obrazovni rad, on na neki način mora biti neko koga, što kažem, ko pokus skidaju kapu kad ga vide. Evo mi prosto uvijek donosi nešto novo, radosno, drugo, saznajno. Vi ste i zahvaljujući tom dugogodišnjem radu u Muzeju savremene, upravo sa publikom od najmanjih do studenta, stvorili jedan zaista celoviti sistem. Ali je bio program. Da, programski ste radili, jeste. Program za Bambi, obdanište, program. Da, program. Dolaze svakog četvrtka, ali nikad deci ništa nisam pokazao što su bili prošlog četvrtka. Ja sam se čak trudio da u stolarskoj radionici, ne skidajući sliku, mogu se mi skenuti pa je staviti nasloniti, ne. Napravim stepenicu i mali plato da on dođe blizu slike, da se popne dete i da bude očima u nivou slike. U stolarskoj radionici su meni pravili to
I kad, recimo, Jovan Bijelić, zašto sam tu radio? Jovan Bijelić, bosanski predeo, ne znam koliko seća, to je jedna kula. Da. Jedna vrlo dramatična slika, onako sa visokom pastom, onako metlom da je slikana. I ta kula ima neki dvoslivni krov, ispod toga jedan tamnom bojom, tamnom plavom, kao prozor. I ja ništa drugo nisam uradio, nego sam rekao, bez ikakve sugestije, stavimo ovde prst. Stavimo prst na to. I deca dolaze, stavimo prst u prozor. I deca dolaze i ne smeju da naslone na sliku. Zato što je tamo tmina, a pošto sam mi rekao, oni malo sumnjaju da neće im neko ščapiti tamo. Da razumete, ne mogu ja njemu pričati deci u bambi, ja ću njima da kažem šta je ekspresionizam kroz nešto što je zastrašujući. Ne pominjem uopšte tu reč, ali to je nešto što se u toj iluzivnosti, nešto što je burat, pa se krošnja drveta pod nekom olujom, malo nagnuta, deca to vide. I onda kad mu ja kažem, i onda ima još jedna pomoćna zgrada, gde, kažem ovako, išli smo na izlet, došli smo do ovde, do ovih kuća, pao mrak, gde ćemo spavati? Svi spavaju tamo, niko u kuli. Da. I gotovo, to je priča o ekspresionizmu. Da, ne mislite li vi da ste tim odnosom, koji je, dakle, sada u diskursku jedno obrazovne delatnosti, pomerili granice i okviru jedne muzeološke prakse, recimo, da se većina muzealaca još uvek i, nažalost, muzejski predmet doživljava značajan, doživljava onako kao predmet, dakle, od vrednosti i značaja samom po sebi. A da ste vi, u stvari, uveli niz novih kategorija, gde je predmet mesto istraživanja i gde se deponuju još veliki broj različitih informacija i gde i asocijacija i tumačenja. Dakle, i da je to možda pomerilo granicu u okvirima, naravno, naše muzeologije, da predmet, dakle, nije jedina istina ona koja se nudi na prvi pogled. Morate napraviti uvijek priču povodom predmeta. Mnogo je ona važnija nego samo ono što čovjek vidi. I on će, i šta god mu pričate, naravno, vi ćete mu proširiti informaciju, ali primarno osjećanje, osetljivo za to, on će poneti ono što nosi. Ali vi sad mu to pomerite, a to u radu sa studentima. Znate, to je bila jedna muka kad sam uveo predmet, jer možemo to pričati. Kako da ne? Muka kad sam uveo predmet vizualna kultura na Sarajevskoj akademiji, meni su pozvali i ja 6 meseci imam svoj program, idem tamo na 3 dana i to zadovoljava kvotu časova, broj časova. I oni se samo smeju, ništa ne kapiraju. Ja kažem, vidi, ja negde sam pogrešen, nije to. I odem kod dekana i kaže, znaš šta, rekao, ne mogu više, to jednostavno se ovde ne, samo ti nastavi, samo ti, neka oni se smeju, znaš. I ja tog dana, zadnji dan, 3 dana sam bio, ništa, odem, sledećeg meseca dođem, donesem 2 kamena. Svi smo skupljali kamenja, neka 2 oblutka, jedan malo kao deblji krastavac, izdužen, drugi iz depast. Mogli bi se, isto oblutak, ali nije lopta, nego depast. I stavim na katedru i kažem, ja sad njima obrađujem oblikovni rod, to ćemo posle pričati o tom, iz vizualne kulture, to je sad, osmislio sam, to će dosta vam biti važno za vaš obrazovni rad, taj vidjet ćete, podsjetite me da kažem, i Rajka može. Ja kažem, ovo je sada, pošto oni ne mogu ništa, ovo je žensko, ovo je muško. I sad popnem ovaj iz depasti, rekao, oni se sparili i sad meni Ibro je da kaže, bolan profesore, gdje će kamen biti muško, jesi ti lud? Dobro, rekao, oni se sad sparili, ja nastavim ništa. Rekao, idućeg meseca donesite mi njihovo dete, one će da rode. I ja dolazim, otvaram vrata, malo ne mogu lako vidim neki 2 kutije kartonske pune šljunka. Iza vrata, ovo je teško, pa nisu pomakli, nego vrata se moraju malo do kraja otvoriti. Šta je ovo? Kaže, deca. Ja sam, i sad svako od njih uzme kamen, jedan, kaže, ovo je njihovo dete. Ima li svojstva oca i majke? Nema, očigledno, nema, znači nije njihovo. Godinu dana smo biti radili. Taj Ibro, koji je
zasmejavao ovako, koji je pravio sprdnju sa mnom. On dođe na aerodrom, ja dolazim u 7:30 ujutru, ko popu mi nosi torbu, mislim, on je obožavao vizualnu kulturu. Eto, to sam tamo hteo da, dok on nije provalio metaforu, jer metafora je za decu savršena, za decu i za studente. Meni studenti kažu, vizualnu kulturu je božanstveno slušati, ali očajno se njome baviti. Mislim, istraživanje, ili kako sam ja to sad njima to preneo, jeli? To je stvarno jedan stvaralački, kako bi rekao, proces. Vizualna kultura je stvaralački proces. Vi morate, mi smo uveli pojam stvaralačko mišljenje. Mogu vam stotine primjera vežbe koje dajem, vidite koje su to briljantne vežbe, sad studenta, briljantne, to ne bi ja nikad rešio. Taj koji sam zadao vežbu, ne bi palo na pamet da je tako rešio. Ali to je jedna navika gde sad oni terminološki kaže to je u duhu ženskog lika ili tako. Znate, to je neka antropološka konstanta. Mislim, oni sada barataju proširenim pojmovima. Ako vi tome priđete, a deci je savršeno, jer deca to primaju, njima je to imanentno, jer deci je to što da konj ima 5 nogu nije problem nikakav, ali to je... Vi kažem, ako vas to interesuje, možemo napraviti neku radionicu nekad zajedno ovde, sa stanovišta. Recimo, ja bih volio da ponovimo tu radionicu sa Račvom. Recimo, da vidite da deca delatno obe ruke i tako dalje. Nije bitno, naravno, nećemo tu iz obdaništa decu, ali negde osnovna škola, recimo, to je savršeno. Račva, pa onda sledeća radionica nismo je odradili, bio sam smislio ploha, od ploha šta može. Dakle, ne sad da vi sad dajete nešto deci ono što je jako šematizovano, nego mu dajete materijal i dajete mu formu. I sad on taj materijal i tu formu treba na neki način stvaralački da osmisli, da opredmeti, kako ja kažem. I to su vežbe. Recimo, u obdaništu, mene pozovu u obdaništu da održim jedan čas. Deca ne mogu više obdaništi od 15-20 minuta, to je njihov čas. Ja ulazim u obdanište i jedan pano, naš najdraži drug, piše. To su vaspitači se napisali, velika, lepo napisano. I dole deči crteži neke švrljotine, jeli, deca mala od 2 do 3,5 godine. Oni su sada, možete misliti taj kretenluk, oni su njima zadali da crtaju lik Tita. Niti su deca videla, niti znaju koji... I sad su deca naškrabala nešto, ali to bitno je da pišem. Ja ljud dosta na to, pa rekao, nemojte tako... Ne, moje najdraže biće, ne drugo, moje najdraže, pa rekao, valjda ima majka, otac, deda, tetka, dajte, nemojte sada baš daj Tito, nemojte tu... Nije to baš bilo neko vreme, ne mislim da sam neki heroj, ali jednostavno, kaže jedna šef tih, kaže, a kako biste to vi, molim vas, kaže, voleli bi da vidimo kako biste rekao, kad imam ja čas? I zakaže on, i sad ja donesem, bilo ih je 12 dece, donesem 12 različitih papira u boji. Sednem u krug, imaju ne svoje jastuče, ja sednem među njima u krug, stavim ispred svakog papir, različitu boju. Deca u obdaništu razlikuju do 7 boja. Mogu da razlikuju i da ih imenuju u obdaništu. Sad stavio je tu boju, papir obojen, pitam da li neku, nije bitno, da li će on pogađaju, one koji su izraziti, imate neka rozikasta, pa ne znam nijako, kako, znate, ne mogu baš da nađem nekakve izrazite boje, imate osnovne 3 koje su izrazite. Evo, sad naš čas je da naučimo šta je polovina i šta je četvrtina. Decu do obdaništu. I sad, izvinjavam se samo ovako, uzmem papir, ja savjetujem. Kažem, ovde ćemo da nam ćoškovi budu tačno poklopljeni. Jesmo razumeli? Jesmo. Sad ćemo prevući preko ovoga. Jesmo to? Međutim, nema šanse, ćoškovi ovako, nema šanse da dete to uradi. Ne, ono isplazi jezik jadno, znaš, ono u papir, ali nije bitno. Sad to rascepimo, kako god. Šta imamo? Polovinu,
E sad, tu jednu polovinu, ponovo, isto tako recept, i drugu, šta imamo sad, naravno da ne znaju pojem, ovo ćemo sada, jer znaju da broje do 4, 5, do 10, znaju deca to, ovo je sad 4. Te vaspitače su ostale zaleđene. E sad na kraju uzme svako od tih jednu tu četvrtinu i ja mogu ovo upotrijebiti. Ovo napravim. To napravim. Kako dete to stavi ispred sebe, ovo stavim na godinu. Nađite svako svoje da umetnete u to. Naravno da opet ne mogu. Ali to je napor. Oni su ih naučili, ne znam, neku dogmatiku, nešto, ništa ne uči. I ja naučim decu šta je polovina i četvrtina. I one, verujete, kaže, pa gde ste vi to učili? Dajte, molim vas, da inače me skoro izbacili kad sam ih ja naružio. I dolazi sad na kraju ovo sve, pita šta ćemo sa ovim, pa sad ono kaže, bacit ćemo u koš neko, napravit ćemo voz, neko deca. I ja sad ćemo svi ovako, ali da šušti dobro, da šušti papir, šušti. I onda to, pošto je to šareno, povežemo jednom trakom lepljivom. Šta je ovo za nekog voza, za nekog zmija? Preko gde ćemo da stavimo? I sad zmiju ne možemo tu, jel moramo je negdje, i sad neko voz može negdje i tako. To je neka, sad ja koristim dečija znanja, a dotle sam im ja dao znanja. I to je bilo, evo govorimo o jednoj radionicu, nikad nemojte praviti u onom duhu da urade ono što mogu, nego ono što nisu znali. Da nauče. Mislite da taj odnos, interaktivan takav, odnosno da takvi sadržaji i osmišljeni sadržaji su budućnost muzeja? Ne samo našeg, nego svakog. Ali onako to tako ne radi, ako ne dovodi koncerte. Znate, mi možete čak da nađete, recimo, da je ova sala je za neki kvartet ili samo solo gitaru. Pa kažete, u maloj našoj sali, ne znam, napravite tu jednu priču, nikog ne varate. Sve je istina. Ali je vi otkrivate. Niko ne zna šta je srednja sala u Kraljevačkom muzeju. U srednjoj sali se dešava to i to. Vi na neki način vaš prostor jednostavno imenite, dajete mu povodom sadržaja, dajete mu nekakav i tako dalje. Mogli pričamo do beskraja. Jeste, zato što je to participiranje u savremenom, vrlo jedno kompleksno pitanje muzeja u savremenom društvu. Znate, gde počinje, gde se završava ta čarobna komunikacija između muzeja i spoljašnjeg sveta. Dakle, sigurno leži u tom interaktivnom odnosu. Recimo, u vizualnoj kulturi, u teoriji postoji jedan jako važan kompleks vizualne spoznaje. To je jednako nejednako slično. Pa da vi, recimo, radite sa decom, šta je slično nečemu? Recimo samo to, da donesu, imamo ovo, donesete mi njemu slično. Ali da nije ovo, nego njemu slično. Recimo, ili osmislite, ja sad improviziram, osmislite nešto i njemu slično. To je jedno ogromno bogatstvo koje oni dobiju. A nemaju u školama? Nemaju, pa ja pišem, na udžbenike sam napisao, nemaju, to je jedan kretenski, idiotski program. Verujte mi, ono što smo mi morali u školama da damo tehnike umetničke, to ne znaju studenti akademije koji završaju, ne znaju to, definitivno. Ako ja vas pitam šta je kluvaž, naravno ne znate, kluvaž, ne možete. To je, Rajka će bolje, u 6. radu, kluvaž. Da ja moram decu naučiti šta je kluvaž. A kluvaž je uzeti karton, pa ga pocepati po dubini. Ne ovo popreko, nego ovako.